Dobroveče. Evo da poželimo dobroveče svima igračima koji žele i koji vole da prate Waking of Heroes i da se izvinemo što počinjemo sa nekih sat i dva minuta zakašnjenja. Dobro, to je zato što smo u nekim čudnim okolnostima, prepoznatljivo lice pored mene, to jest verovatno sam ja manje prepoznati većini ljudi ovde koji gledaju. Deo, ne muzika kad se ja pojavim. Tan, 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 tan. Tu sam, stigao sam. Supreme Nexus ili Surprise Nexus, kako smo ga danas zvali kad smo ga videli, i moja malenkost, odnosno Banić, ljudi koji igraju Waking of Heroes, to dobro znaju. E sad, večera specijalna prilika zbog čega smo mi sa vama. Ovo što vidite oko mog vrata, to nije priveza koji sam dobio za 18. rođendan, ne, to je posebna etiketa koja označava, evo vidite, ne znam u stvari da li se to vidi, to je Infogamer by Reboot. E, a čekaj, što sam ja tebi čestitao rođendan malo pre? Aha, aktivirajno. Ne, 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 to je bilo samo fake. Ovaj, da se prikupi još neki poklon. Ovaj, ono što smo htjeli da kažemo jeste da je sutra je to naše veliki dan i naredni dana, znači počinje taj veliki turnir koji održava Waking of Heroes. E, konačno sam sad odlučio da dam Supreme Nexus da i on nešto kaže. E, ok, čisto da shvatite ko je ovaj lik, pošto je svašta nešto napričao. On je iz razvojnog studija Cofa Games ili Cofa Games, Cofa Games, znači dečko koji stoji iza igrice same, šta radiš ti tamo? Pa ja kao programiram, ali to, eto, to su neki kodovi tamo koje mi to kucamo, koji niko ne vidi, koji niko ne zna čemu to služi, ali eto, na osnovu toga radi kao igrica. Znači ipak radiš nešto, nisi samo tu kada treba se igra igrica. Nisam samo tu kada treba se igra igrica, ali sam i zbog toga tu, eto, sviđa mi se to, tako da, ovaj... I to je to. Dobro, znači čuli ste svi, sutra je turnir, svi ste se verovatno prijavili, jedva čekate, tako da ovaj spektakularno očekuje se ti, evo ćeš ti da kažeš malo više o turniru. Ja ću prvo da kažem da sam stigao sam, znači u Zagrebu sam stigao sam negde oko koliko je bilo, oko 6 sati, al tako. Dočekali su me fino kod gospodina, stanici tamo, otvorila se kola, limuzina, promoterke kaže Udesen, oko veliki nastup kaže Supreme Nexus, pastralica ovamo. Najpoželjniji mladoženje. Kakav blažožen, ja šta lupaš ti? Ništa, ništa, imam neke tehničke smetnje tamo, trebi nešto. Ne čuje se ništa, pojačajte zvučnik, streamujemo sa laptopa, nemamo nikakve mikrofone, ja ovdje nisam poneo svoje slušalice, one Razer zelene da sijaju, a oni ovdje ništa nema, ja se nadam da je Cofa Games nešto ima tu, međutim, slaba, slaba, vajde, mora sam sve da ponesem od... Pričamo uče... glasno koliko čekaj, možemo. Čekaj, primakni se, o. Ja znam da se slabo čujemo, ali evo, nabićemo se u laptop sad. E. Jer se sviđa Zagreb, lep je, blištjašti grad, ono sve, sve super. Otišli smo tamo na festival, vidio sam ovaj štand, stvarno, ko bude došao, oduševit će se, ima ovako jedan veliki onako poster od nekih, pa koliko ima, 8 metara, jel? 7,5 puta 5, eto da budemo tačni, znači prepoznaćete... Ali smo ga skratili na 7 puta 5. Prepoznaćete odmah Cofa Games štand tamo, znači kad vidite velike Awakening of Heroes, plaka tu ću biti, ja tu ću biti, ostatak ekipe ima neki 20 računara, tako da će moći da se igra, ali tako pitaš se turnir, da, sutra da. Tokom celog dana je turnir, ali tako? Sutra turnir, pa da, u principu igraće se celog dana, svi ljudi koji dođu tamo, znači imaće 20 računara na raspolaganju, mogu da dođu sa svojim timom, mogu da dođu individualno i tako dalje, a za sve ostale koji su se već prijavili online, oni već znaju manje više proceduru, doći će sutra, takođe, samo će pokrenuti igricu, doći će tamo, mi ćemo ih svrstati u svoj, spojiti sa svojim timom, ubaciti u protokol i tako dalje. Znači, za i ljude koji igraju i online i one ljude koji će doći ovaj, na reboot, ima, ovaj, obezbeđeni su svi uslovi da igraju turnir. Ako ja osvojim taj turnir, je odmah na licu mesta da imam 500 evra ili posle mi šta? Da, odmah dođe jedna ovaj, cica onako i kaže 500 ovako broj, svakom po 100 na ruke i tako, ako ste online... Ovaj, onda preko Twitcha ćemo da je uključimo i da kao... Dogovoreno, znači sve vas pozivam sada, svratite sutra, čak i ako ne igrate turnir ili šta već, da dođete ako ste tu u okolini Zagreba, u Zagrebu, možda malo i dalje, ako imate prilike, znači sutra, prekostar, do nedelje, ili u nedelju isto traje. Da, nedelju traje malo turnir, pa onda ide veliko finale, kad su stvari odlučuju oko toga ko će da osvoji tu glavnu nagradu, tako da... Znači, eto, možete doći u nedelju, ja sam tu do nedelje, do subote, znači subota, poslednji dan, kako sam tu, ceo dan će biti tamo, ceo dan smo od koliko do koliko sajam traje? Od jutra do sutra. Od jutra do sutra. Od traje ujutru od 10 do 6 ili 8, nisam siguran, evo, čekam iz reže da potvrde, nema, režija se ne gleda, znači režija traje... gleda stream, ne vredi. Režija ne sluša, tako da ovaj... Uglavnom dođete u 8 i kad krene obezređenje da vas izbacuje napolje, tad znajte da je vreme da se ide kući, tako da možete svaki dan doći, svaki dan ćemo biti tamo,
Ako već ne možete da dođete, onda skupite drugare, idite na Vikingo Hero stranicu, tražite alfa ključ, prijavite za turnir, idite svojih drugarica, osvojite 500 evra i onda lepo kupite za subotu lepo kartu, kupite ulaz na sajmi, onda dođete i tamo. Tako da sutra osvojite turnir, u subotu dođete kod nas. Da, tako da sve može da se organizuje. E, i tako da, u stvari, glavna nagrada, oni koji pobedu u nedelju mogu da osvoje 500 evra. U nedelju? Da, pa da. Svaki dan ima turnir. Pa ne, svaki dan imaju faze turnira, u nedelju glavni, master turnir, tako da. Znači, toliko si ja već igrača prijavilo da mora svaki dan da se igra. Pa mora svaki dan da se igra, da, ima igrača. Ne znamo šta ćemo s njima, ali i vi ako se prijavite, to je ovaj... Kaži mi, šta će moći da rade oni ljudi koji budu došli u Zagreb i koji se budu pojavili na onom štandu našem sa onim računajima, šta može tamo da se radi? Šta mogu li tamo da vide uopšte? Pa prvo mi ćemo da ih sprovedemo kroz celu igru, kroz to kako naša igra, u kojoj je trenutno fazi, za sve one koji se nisu upoznali i tako dalje, za oni koji su se već upoznali, onda možda neku onako prošireniju priču oko svega toga. E sad, to je prvi deo. Drugi deo jeste da se, ukoliko želite da igrate turnir, mi ćemo da vam obezbedimo računar, vi ćete tamo da sedete, da pokrenete, i da igrate lepo i da, jel te, konkurišete za glavnu nagradu. Tako da, u svakom slučaju, kogod dođe, kogod je zainteresovan i tako dalje, bit će zabava za sve. Tako da, eto, kogod je u prolazu, on razmišlja se da li treba da dođe ili dolazi, razmišlja se da li će da dođe na naš štand, obavezno da dođe, znači bit će... Batalite sve druge igre samo kod nas dođe. Ma da, sve to. Ja sam video sve ostale igre, ni našto ne liče, naš štand je najbolji. Da, to cakli, sve svetli, sva svetla su uprena ka nama, tako da... Sam posao je čekao mene, kad sam ja došao morali smo sve da sredimo. Jeste, jeste, to je tačno, to je tačno. Nego, kaži mi, šta će biti novo predstavljeno na ovom sajmu što se tiče samo gameplaya i stvari u igrici? E, što se tiče novih stvari, bit će premijerno predstavljeni novi minjoni. Tako da, bit će novi minjoni što onako super su, strava su, totalno su drugačiji nego prethodni, onako mnogo zanimljiviji, onako sa smešnim animacijama. Neću mnogo da vam otkrivam, znači... Da bi došli, da bi se pojavili sami, da vidite kako to sve izgleda i kako to sve funkcioniše, onako izgleda baš su super, sad da ne hvalim ja sad te minjone. Znači, najbolje kad vi dođete da vidite kako to sve lepo izgleda, tako da, eto. To je jedna od najbitnijih stvari koje ćete sad trenutno vidjeti, između ostalog, naravno, još brdo novih stvari, ali da ne otkrivamo naravno sve sad preko ovog streama, nego morate da vidite jednostavno to kako funkcioniše. Da li će oni koji dođu imati priliku da igraju igricu na sajmu? Da, naravno, znači, čak i za ljude koji neće da igraju turnir, znači ne vole da igraju turnir, ne vole takvu vrstu nadmetanja, oni mogu da sednu, da probaju isto igricu onako sami i tako dalje, sa nekim ili sa nekim tipom koji se ne takmiči ili tako dalje, dakle da vas spojimo sa nekim igračima, čisto da osetite malo kako je to, pa onda bit će još turnira, jel te, pa možete se prijaviti za neke sledeće. Tako da, eto, to je jedno, znači, ali u svakom slučaju, znači, možete da probate igricu, a da niste, inače, učesnik turnira. Za sve ove koji su online, oni vi morate da aplicirate, pošto smo i dalje u nekoj toj alfa verziji, morate da... Ne znam šta sam lomaš. Maše pa ljudima, javljaju mi se na četiri mišta šta je. Desi, ja sam, pozdrave sam. Javite si meni. Volim i ja vas. Tako da, što se toga tiče, znači možete da aplicirate za alfa ključ i onda ćemo mi da vas, da dobijete alfa ključ i tako dalje, pa da probate igrati. To je za sve one koji, jel te, nisu u mogućnosti da dođu na sam reboot, nemaju, još nisu probali našu igricu, htjeli bi da probaju online, eto, mogu to sve da urade preko našeg sajta vikingofheroes.com. Svi oni koji mogu slobodno povediti i mame, nećemo se ljuditi. Da, mame, obavezno. Nego, moram sad da kažem nešto, bio sam tamo na štandu, video sam sve i moram da kažem da je sama oprema kojom su opređeni računari, znači sve je novo, ganjc novo, mislim da nije kućište nijedno bilo opaljeno. Ne. Ona koja je stavljena tamo, znači sve je novo, Cooler Master, mislim da koji su kući, što unutra ne znam šta je, nisam gledao. Tastature su nove, neotpakovane Logitechove, neke G105 ili tako neki broj. Sluške su nove, neotpakovane G203, verujem, ili 230, tako neki broj. Miševi su isto Logitechovi novi, znači sve ganjc nova oprema, otprava se prva za vas, ima da uživate. Ako niste došli zbog igrice, bar da probate gaming opremu, da vidite kako sve to izgleda. Tako da, znači, stvarno je sve vrhunski određeno, vrhunski izgleda tamo na sajmu. Računari sve podešeno, samo da se pojavite i da se zezvamo, da se igramo, znači svratite, naćite naš tam paviljon koji je osmica. Osmica, 8A. Paviljon 8A, veliki ovako, poster vidjet ćete Vikingo Hero, 8 metara. Uđete sa desne strane, ne možda promašite to, ali... Pa vidite, u svakom slučaju, gde bude najviše ljudi tu je. Mislite, neka kao nabuđena kola, ali ne izgledaju ništa u poređenju sa nasim štanom. Znači, odmah tu preko puta tih nabuđenih kola smo mi onako vidjeti, tu nas potražite.
Tamo ćemo da budemo. E sad, dok mi ovdje pričamo nešto svašta, u pozadini tamo negde, na nekim tamo serverima se odvija šta igra, jel te, ljudi neki igraju i nešto ima, ima dosta nekih igrača koji, jel te, pripremaju se za... pripremaju se... Nastavi, nastavi, ti sam pričaš, ti ignorišeš sve dok ja da, testiram da. Tehničke mogućnosti. Dobro, dobro, ja ignorišem sve dok testira tehničke mogućnosti. Znači, dok mi ovdje pričamo, u pozadini se jel te odvija naša igra, pa možemo da bacimo oko da vidimo tamo, jel si ti uključio igru da vidimo? Igra je tu sve, nije igra bila u pozadini, mi smo bili u prvom planu, sad je igra tek tu. Evo igrica. To. Samo će mi iz režije javiti za 30 sekundi da li se fino vidi igrica, ili smo nešto zeznuli. Rekli smo, pratite režija, majku moj. Ne, režija ništa ne treba, režija, ja. Režija nije u toku. Ali ili igramo turnir sad, onaj probni, ili šta radimo? Ne, sad možemo da uđemo u neku partiju čisto da pogledamo šta se odvija, kako se to ljudi pripremaju za našu igru. Sad ćemo da vidimo ovdje. Pune sobe, bogati. Ima svašta, nešto, čekaj. Da uđemo u tesne ulazi, pošto pisane ulazi. Tesne ulazi, primamljivo, da. Primamljivo zvuči. Čekaj, evo, ova mi deluje kao ona koja je izazovna. A ja sam mislio da igramo ti da koristiš miša, da koristim da za tu, da bude dva čovjeka, kao, levo, levo. The battle begins. Enemy team has captured a flag. Enemy team has captured both flags. Lost a flag. Enemy team has captured a flag. Your team has lost a flag. Enemy team has captured both flags. Your team has lost a flag. Enemy team has captured a flag. Ovi minioni se ne štede uopšte, znači za sve pare se to. Ma da, minioni su... Your team has lost a flag. Enemy team has captured both flags. Enemy team has captured a flag. Your team has lost a flag. Enemy team has captured both flags. Zvuk u igrici. Dobro. Dobio je od insajdera informaciju, Supreme Nexus, znači ima takvu mrežu ljudi koji rade za njega, daju mu apsolutno sve sugestije, evo sad su mu rekli da mu je frizura, da mu nije baš kako su oni navikli od njega, se odlično da napravi. Da, i mora da je u backstage-a smo našminka da popravi, da, toliko računa o imidžu,
Jeste. On je na neki način zaštitno lice nama sutra, i tako da i oni kroz ovaj stream i tako to jednostavno mora uvijek to da bude sve na svom mjestu, jednostavno da to kad ga neko vidi sa strane da kaže da, to je to lice. Ja bih samo da objasnim malo ko su ovi novi minioni. Oni su u stvari patuljci koji rade za ovog gradonačelnika koji u stvari rukovodi ovim gradom. On je unajmio te patuljke i da bi sve bilo smešnije, obukao ih je u ove zečije uniforme i dao im šargarepe da ih koriste kao oruđe, tako da eto, to su novi minjani, pošto je imao problema s onim starim, bili su mehanički i baš su se kvarili. Baš se kvarili, sad evo. To kod mene, vidimo se. Eto, vidite, evo, kakva brza smena, evo. Ja sam namestio frizuru tako da mogu da se vratim sad. Došao čovjek, objasnio šta je imao u tri rečenice. Tako se to radi, nije ko mi je materija, on je profesionalan čovjek na svoj posao. Mi tu nešto pričamo, ono... Pošteno zarađuje svoju platu, svoj hleb. Šminka na mjestu, to je bitno, sad možemo. E dobro, što se tiče ove partije, jako je neizvesno, kao što možete da vidite, nijedan još tore nije srušen, a traje već, u stvari, odmah demant, evo, tu je demant. Da, evo, tu je toren srušen i minjoni, vidite kojom brzinom grabe ka sledećem, pogledajte vi to, kojom brzinom, ne plaše se ničega, ne prezaju od tornja, jednostavno, to samo lomi. Ovi zečevi su bokseri, a ovi bacaju šargarepice. Da, ovi bacaju šargarepice. Ovi su daljinci i blizinci, kako bih nazvali drugačije. E sad, znači, donji tim je trenutno bolji. E sad ćemo se prebaciti na gornji len, gore se odvija neka opaka borba, da vidimo, ovdje je već ne. Prava žurka, da. Svi idu na top lane, tamo je najlepše. Da, to. Top lane je najbolje, da. desna. U stvari leva. Dobro, imali smo nekih, kako da kažem, Režija nestrpljiva, sve vreme, pa dobro, i oni se trude da nam bude što bolje, da stream bude što kvalitetniji i tako dalje, pa stalno nešto, pa ono pozivaju, pa te nije. Evo, mene su već 5 puta zvali da popravim šminku, ali ja se ne da, neću da popravim šminku, takav sam, kakav sam i ćao, tako da eto, što se toga tiče, to je to, evo vidite. Živjeli fajnovi. Ja pijem vodu, tako da neću pokazivati. Pa da si našao staklo. Da. To je ono što sam prošli put napominjao, kako je naša igra interesantna baš i po tome, kako se jako se brzo, malo padne koncentracija i ne može da se isprati šta se više dešava. Ove kilove su sve isprazne, znači koliko je dinamično da nema uopšte ništa u ovoj fontanici, ništa nije ostalo, sve svi ture. Jako neizvesno, mislim, donji tim jeste bolji, jako bolji, ali se i gornji tim jako dobro drži, znači što se tiče statistike, dobro, to je naravno, donji tim je dosta bolji, to jest tim A je dosta bolji. Ima više ubistava, međutim po statistici nešto i... Ne, inače, ovaj tim A je u stvari donji tim, to je taj prvi tim koji se prvi predstavlja, tako da s te strane... Srušili su dve kulice, pardon. Da, srušili su dve kulice, tako da dosta su dobri i hitaju i dalje, tako da ja vidite, ovdje su već i upravo prisustujemo kako ruši jedno... Ode kulice, opa, čao, nema. Tower is down. Da li se planira ubacivanje možda domaćih verzija ovog jezika? Ili se stavlja ostati na engleskom? Domaćih, u kom smislu misliš? U hrvatski, srpski, bosanski, crnogorski, slovenski. A samo igre da možete birati. Samo igre, taj čuveni multilanguage. Pa da, planira se naravno u nekoj kasnijoj fazi. Mislim, mi smo još uvijek u alfi i tako dalje, još se popravljaju neke. Možda i to kažem, sam da li se planira? Ali planira se, da. S te strane, da, planira se, tako da, trenutno ne, ali imamo plan. Tako da, trenutno se ne implementira, ali imamo plan. E, dobro, moram da priznam da ste grad jako lepo sredili. Kad sam prvi put igrao igricu, grad mi onako bio, moglo je to bolje. Da. Ljudi sad ovi novi modeli, ovo kako izgleda sad brutalno. Da, pa sve bolje, sve to ide. Znači kao da je samo selo napredovalo 100 godina kroz samo par mjeseci. Pa da, tako. Iz neke srednjeg veka u budućnost. Tačno tako, i mi napredujemo svakog dana i naše selo, da kažem, grad u stvari, napreduje sa nama. Tako da, to je to, evo možeš ti da malo rukovodiš, možeš ti malo da provediš ljudi kroz mapu. Da gledamo ti pitaj pitanja sa Twittera, Twitter @SupremeNexus. Da, tako da to je to. Ovdje hipster pokuša sruši kulicu, međutim nešto mu baš i ne ide. Krije se ispod ove verande, mi ga sad možemo vidjeti, gledajte kako mu vire noge ovdje, nije se skoro sakrio. Međutim, neprijatelji ga ne vidi, to je dosta zanimljiva stvar onako kod ove igrice. Kao neki možda žbunj ili neka šuma, ovdje se sakrijete ispod verande i niko vas neće pronaći, čak ni mama neće znati da ste
Međutim, evo sad je ovdje strada, gotovo je. Mi ipak su ga provalili. Možda se vidi kad heroj ulazi ispod ove rane, tako da ako imate oštro oko i obraćate pažnju na minimapu i gdje se ko sakrije, onda možete lako da ih ulovite. Ovog su natali hipstera, tako da je platio glavom. Međutim, orčarka ovdje baš se zeza malo previše, ostale sve što malo hjelta mi izađe strada, ali tako? Op, ode, gotovo. Baš ti je ovog ulica. Ma da, opušteno. Ovo ne, dobro, sad je uhvatio ritem gore, sad se baš odvojio. Ovi su, čak, mislim, možda čak i par levela veći da ovih. Vidite, svi su sedmi, četvrti, drugi, deveti, ovi su već deseti, ovo najmanje šesti, tako da. Da. Dosta vode u levelima. Čak šta više, iz tog drugog tima samo bot dominira, tako da. Samo bot? Samo bot, da ima igrača bota. Došli ste napravili tako jaki botove, nije fair. Pa sad, da li su jaki botovi ili su igrači ovaj, slabi, ne znam, ali eto. Ove, tako da... Isključuje? Zvuk u igrici, zvuk. Čekaj. Isključeni su. Ne. A, bi treba biti ovdje. Ovo što igram. Ne. To je to, ne. To je dobro. Je li bilo zvuka ili nije? Ne da, daj zbati informacije. Čekaj još jedan da vratimo ako nije bilo. Stisni F12. Ne mogu da pružim tako brzo. F12. Eto, taj na to. Okej. Vratili smo se. Dobijemo pogrešne informacije od režije, verovatno. Da, ova režija tamo. Vjerojatno na Facebooku da piše. S neki devojči tamo. Da. Evo vidimo, jako su blizu inhibitor ovi. Dok mi ovdje streamujemo, oni jedu picu tamo, žive i boli, huvo. Baš iz briga, pica se otvorila tamo, večera se, da, a mi ovdje, vidite kakav je težak posao naš streamera, ovo je strašno. Da. Imam novog kolegu ovdje priružiti, ništa mu lakše nije, samim tim što je nov, tako da, nikako da ne štedim. Da. Ovo, ostalo, ne zna se ko šta radi tu. Tako da, mora malo da i napuši, da ne redi malo, ne smije niko. Kaži mi, za ljude koji ne znaju, zašto služi ova kućica ovdje sa ovim crni krstom? E, ta kućica je takozvani teleport, ili kao WC, ali teleport, teleportni WC. Teleportni WC, pa zašto znak crvenog krsta stoji za njega? Sad ću da objasnim sve o čemu se radi. Ovaj, crveni, to jest, to nije crveni krst, to je X. Ti dobro ne vidiš, to je X. X. U stvari, ja sam malo iskrivio, iz tvoje perspektive. Da, iz tvoje perspektive jeste, ali inače X, crveni. Ja, da, evo X sad je u redu. E, da, eto, vidiš, kad se malo ispraviš, sve bolje. E, dobro. Šta je to? To je u stvari teleport koji te može prebaciti iz jedne pijace u drugu. Znači ti možda prođeš kroz ovaj teleport i kažeš u stvari za sekund da se pojaviš na totalno drugoj strani. E sad, koji je uslov da bi ti imao otključen u stvari taj teleport? Koji je uslov? Uslov jeste da imaš podignute obe zastavice. Znači, kad ima tim koji ima podignute obe zastavice. Znači zastavice, dobija mogućnost da se teleportuje. Da, tačno, dobija mogućnost da se teleportuje. Znači mogu da pređu s jedne strane na drugu. Postoji neki period hlađenja kad uletiš jednom kako brzo možda uletiš? Postoji period... Aha, znači, to je verovatno ovo ili ovo za heal? Ne, ovo je za heal, ali pojavi se iznad kao cooldown neki koji broje, znači 20 sekundi kad pređete na drugu stranu, ne možete odmah da se vratite. Znači, da li može sa igrač ili za ceo tim je blokirano? Samo individualno blokirano, znači u principu timski igrač može odmah da prođe iza, znači jedni za drugim da krenu, ali ne može, znači... Ti sam ne možeš, znači samo taj cooldown važi samo za tog jednog. Po individu i kod. Da, tačno tako. Mislim da su oni skontali. Yes. Eto, stvarno zanimljiva stvar, ovo nisam više vidio ni u jednoj igrici. Da, eto, to je jedan od noviteta od pre možda mjesec dana, tako nešto. Tako da, sad, šta je dobra prednost kod tog, da kažem, teleporta, jeste što se kontroliše jako bitno strateško mjesto, to je heal, centar. Znači, vi kad imate obe zastavice i možete lako se teleportujete, obično u kasnijim verzijama, u kasnijim fazama igre, tačno tako, nije dovoljen ovaj heal za sve igrače, recimo za svih pet igrača u timu, nego za dvojicu tipa, i tako da recimo dvojica mogu doći tu, dvojica mogu jako brzo se teleportiti na drugi kraj i da dođu kod drugog heal centra i tako da mogu da iskoriste. Znači, bukvalno ako je neki tim bio dovoljno pametan pa zauzme ove zastavice, mogu da iskoriste oba heala da nahiluju svoj tim, bez da se vraćaju u bazu i tako može srušiti bilo više. Tako znači, da, dodaje dodatan strateški aspekt. Tako da kontrolisanje zastavica je, donosi dosta benefita, sem tog teleporta. Ovdje na ovom centru koji smo malo pre baš pominjali se pojavljuju neki žići kao crveni, možda su malo pre ste možda vidjeli kad sam ja pomerao. Treperali su, da. Da, tačno tako. To znači da tim koji kontroliše obe zastavice, onda onim protivniku u stvari nanose, svaki protivnik koji prođe, evo možda vidite baš, svaki protivnik koji prođe, znači protivnik iz plavog tima kad prođe, njemu se nanosi damage, odnosno skida mu se health kad prođe kroz ovaj energetski krug. Evo, ovo sad se nije skidalo zato što je to u stvari iz njegovog tima. Saigrač. Da.
Potražila je malo da se nahilo, međutim nema da, teleporta. Nema, pa se... je brzo pobegla, odmah čim uđe gotovo. To je to, odmah se teleportuje na drugu stranu, nema nikakvog čekanja, ono, što se toga tiče da ti sad čekaš nešto. Ovaj. Možda bi bilo interesantno da im obacimo šta je ovaj ulti ability ovaj na slayer, pošto nama to stoji prazno, međutim siguran sam da igrači mogu sa tim nešto da radim. E, tačno, tako, e, ovo sad što vidite ovdje, da sam ja selektovao sa kursorom, e, to je taj neki power box, to je neka kutija. U principu vi kada uđete u igru imate, dole možete da vidite ovo sad što ja prolazim, to su ta tri super powera da kažem, prosto rečeno. Evo recimo, konkretno ovo je Butcherov, ali nije bitno, u principu imate ta dva koja su specifična za svakog heroja. Imate to treće koje unosite kad se biraju heroji, imate znači pravo da unesete još jedno oružje sa sobom, a to je ovaj, u ovom slučaju ovaj, health regeneracije ili šta god. I imate četvrtu, to je dobijate tek kada pokupite neku od ove kutica. Znači te kutije, znači sad kad dođe heroj, pređe preko ove kutije, on dobije tu još jednu mogućnost četvrte magije, međutim, to onaj samo jedno traje, znači jednom iskoristite, više nemate, možete pokupite novu kutiju i tako dalje. E sad te kutije možete naćiti u parkovima, i te kutije možda dobijete tako kada ubijete nekog recimo od protivnika. Vi ubijete nekog protivnika, njemu ispadne kutija poslije njega, ne, pa pokupite i sljedećeg. I čao zdravo. Koji se bonusi mogu da ispadnu iz te kutije? E sad, postoje i šest različitih, jedan je kao... Završilo se, mi smo pričali o kutijama. Sada završila se partija. Pa postoje šest bonusa koji mogu, to je neke raketice kao airstrike koji mogu se baciti sa kraja na kraja faktički mape. Postoje neki heal, postoje kao neki pušić koji usporava, postoji ovaj... minice koje se postave na mapi. To su ove minice. E, da, to su te minice, da, bravo. Kako vidite gdje oko... uperam prstom. Da, baš tu gdje on uperio prstom, tu, eto, oko Sokolovo, ovaj, uspio da vidi. Tako da, eto, jako, ovaj, u principu, to je ono što vam još donosi. Evo, sad nama izašlo, ovo je nova stvar za sve ljudi koji igraju. Imate, sad vidite, možete da ostavite feedback. Ostavit ćemo, ajde, da kucamo. Šta nam se svidjelo u igri? Šta ti, evo, mi se svidjeli novi minioni, ti kuca, ja ću da govorim. Dobro, ti izvini. Pola, moram brati da delimo. Okej, šefe. Meni se jako svidjeli novi minioni, pogotovo neko je liči na Duška Dugovuška. Dobro, to nećemo, dobro. Šta bi unapredio la? Šta bi unapredio? Možda bi dodao još nekih bonusa u kuticama. Aha, dodatni power up. To su power upovi, tako ih mi nazovemo, ali dobro te radi naziv. Šta ti se ne sviđa? Bakica mi se ne sviđa. Zato što torpe eksplodira, nije fair dati nešto toliko slatko što ti eksplodira. Bakica mi se fizički ne sviđa. Ti se fizički ne sviđa? Dobro. Ili sviđa? Ocene igre od 1 do 10. Sad ćemo jednu osmicu. Dobro, devetku, dobro. Dobro. Dobro, sve je ocenjeno. Vidite, okej, sve, zahvalnost, vidiš, lepo, zahvalio. Koliko euro se dobija kad se popuni ovo? Koliko eura? Pa to sad sve zavisi, ti ćeš dobiti dosta. Recimo, ako ste tek počeli, ako kačete prvi feedback, onda manje nešto para se vrti kod tog feedbacka. Tako. Nego, kaži mi, ove zgradice da bi gradio, verujem da moraš da imaš ove poenčiće. To dobijaš tako što igraš partije? Da. E, to što ti kažeš su poenčiće, to su kao te neke... Novčići. Euri, to je to. Dolari, euri i sve to šta god. Dobro, da biste gradili ove zgrade, znači tek, sad imamo samo dve u trenutnoj fazi igre, sad imamo samo dve zgrade, to je glavna zgrada. Ovdje možda vidiš sve svoje prijatelje koji igru. I ima klan zgrada. E sad ne znam da si ti član, ne klan, nisi. Nisam član klana, neće niko da me zove, niko ne bi igrao. Pa neće niko, a znaš šta je fora što ti moraš nekom da pošliš zahtjev, neće niko te zove sam. A znači ja moram da se pozovem u njihov klan. Ti moraš da pošliš zahtjev, pa oni ako hoće ti prihvatiti. Tako molim vas, prihvatite me u vaš klan. Mora da pošalješ prvo. Tako da što se toga tiče, znači napravite glavnu zgradu, pa onda možda napravite klan zgradu i onda vam se otvara mogućnost da napravite svoj klan. Mogu da napravim svoj klan ja sad. Možda se napraviš. Ajde da napravimo svoj klan. Evo, napravit ćemo, kako ćeš da zoveš? Zvaćemo Supreme FC najbolji. Hoćemo da napišemo ovako, Supreme Nexus. Aha, šta je sad? Pa ne, ja može toliko slova. Ne može toliko slova, koliko može je najbolji. SN the best. SN... Zvaćemo ga, dođite u ZG. Dođite u ZG. Okej.
svako ko bi voleo da igra sa... Kako bi ja sad mogao da pozovem moju mamu u ovaj klan da igramo zajedno? E, pa trenutno ne možeš ti da pozoveš svoju mamu, tvoja mama može da pozove da ti pošalje zahtev. A znači mora da me zove mama, pošalje zahtev. Tačno. Okay. E, dobro. Ovdje sad možete vidjeti listu svih klanova i sad ću malo da objasnim samo o tome. Vidite, ima ovdje to. To su kao najbolji... Zašto moj klan nije prvi? Zato što tvoj klan, sad ćemo da vidimo gdje je tvoj klan. Dođi 17. Ajde, dobro. Odlično rangirano, okay. To je jako dobra 17. pozicija. Gledajte što možete vidjeti. Znači, klanovi su rangirani po total pointu, međutim, total point se formira odnosno na zlatne, bronzane i srebrne pehare. E sad, zašto vi, čemu služi vaš klan? Čemu služi? Kada igrate u istom timu, sa svim petoricom igrača iz svog, kako se kaže... Kad igrate sa petoricom igrača iz svog klana, znači ceo tim je stvari iz istog klana, vi konkurišete za zlatne pehare. Kad igrate bar vas trojica u istom timu, vi konkurišete za srebrne pehare. I kad igraš sam, individualno, onda konkurišete ono. Znači, pored igraš sa 100 više sa 100 klanova svog klana. Da, zato što? U odnosu na ovaj total point, zlatni vrede 3 boda, srebrne vrede 2, ovaj vrede 1. Tako da ti u stvari, ako odigraš imao si 50 bronzanih pehara, da si igrao sa svojim svih 5 igrača, imao 50 zlatnih, odnosno 150 poena umjesto 50. Tako da, znači da treba da zovem i tatu, i sestru, i baku, i deku, sve, i prijatelje neke škole. Cijelu užu i širu rodinu. Tako koliko da je maksimalan broj ljudi koji može stane u plan? Maksimalan broj ljudi je 50. 50 ljudi? 50 ljudi. Pa ja nemam toliko familije, šta ću onda raditi? Nemaš toliko familije. Mogu da zovem tvoju familiju. Kakav Srbi nema toliko, pa moja familija već u klanu, tako da nema. Već u klanu. Tako da što. Ili ima neku familiju da mogu da ih pozovem u klanu? Ako ima, javite se. Čekaj, sam ovo ja treći? Ne, to je neki tvoj loš plagijat, jer ima 3x. Loš plagijat, jel može da se banuje se Nexus, igrice, da nemo, sredimo nešto? Ne može, ima čovjek legitimno ime Nexus, tako da što... Ajde, dobro, sličam. Tako da što se toga tiče, evo recimo možda vidite... Šta dobija igrač koji zauzme prvo mjesto, na primjer, na kraju neke sezone ili nekog perioda, ili ima neke nagradice? Možda pa, neki bonus u partiji da više eura u igrici? Dobro, sa svakom partijom kad igrate, vi dobijete više para, to jest ovih novčića. Ili to samo da se hvalite u školi, ja sam prvi na Viking Eagle. Pa, šta je fazan? Mi ćemo imati zgrade, svaka zgrada će se odnositi na neki atribut u igrici, recimo za speed, za ovo, za ono. Vi kako unapređujete tu zgradu, vi tako unapređujete inicijalni speed u igrici. Znači imate zgradu za speed, vi kad napredite nju, ono će brže ide. Inicijal na početku vam je brži heroj u igrici. E sad, da bi vi u stvari imali te novčiće, vi morate da igrate igricu, a od posle toga kako vi igrate, koliko novčića imate, posle gradite zgradu, tako da je to obrnut proces. Znači ono, zarađujete igrajući igricu, trošite tako što pravite te i unapređujete sebe te inicijalne parametre i tako to ide neki Sad moram da ti pitam jedno jako bitno pitanje koje su mi rekli još kad sam napravio video da ću doći ovdje. Ljudi se veoma pitaju da li će ova igrica biti besplatna kad izađe. Da, ova igrica... Da li će moći svi da igraju besplatno? Svi će moći da igraju, svi, kogod hoće, samo kaže klik. Kako mogu da igraju ovu igricu? Kako će se igrati ova igrica? Kako će igrati? Imate ovu spravicu, to je miš. I u principu to je glavno... Čekaj, to je miš? Da, to je mouse i wow. To je u principu glavno sredstvo s kojim se igra ova igrica. Žut! Da. To je glavno sredstvo s kojim se igra ova igrica i možete s pomoći 4 tastera na tastaturi i možete igrati ovu igricu. E sad, trenutne verzije igrice, znači igrice se nalazi na trenutne verzije igrice, a između ostalog i kasnije, to je to što htio da kažem, će biti na Facebooku. Međutim, imaćete i na tabletu, imaćete i na u principu Facebook i tablet, to su nam ono dve da kažem platforme. Da, vodi se pitanje da li će biti stand alone, pošto to traže dosta ljudi, vole bi da imaju. Vole da skinu, ja volim da skinu, da mi to ime pozadine igrica. Eto, da stalno kad prvo ustanu, ponovno palcem ujutru kad upališ kompjuter. Dođe neki drugar, ja koja ti ovo igrica, ajde da igram. Da, eto i ti kažeš, upali i sede ovako isto kao ti ja sad. Tako da eto, to su sve, znači trenutno igrice se nalazi na Facebooku, tako da svi ljudi koji hoće da testiraju mogu da odu na Facebook, da se pošto prođu te proces prijave, da odu na Facebook i da igraju. Tako da, ko što mi sad evo ovdje što smo gledali druge ljude kako igraju. Još jedno jako bitno, treće i posljednje bitno pitanje. Kada će, otprilike, igrica biti dostupna na sve, znači otići u open beta testiranje? Kada će svi moći da igraju bez obzira da li imaju ključ ili nemaju? Pa u principu... Pa ne može tačno se kaže rok, ono što najbolje jeste da izađe onda kad se bude kako treba. Znači još uvijek ima tu neke stvari koje treba da se napredim, to jest uvijek se otkrivaju nove stvari koje treba da se napredim i radimo stalno na njima. Tako da u principu kad se sve to dovede na neki onako zadovoljavajući nivo, kad svi testeri i mi budu zadovoljni, onda ćemo da pustimo da bude live, tako da...
Dok mi pričamo ovde, neko je... Neko je došao u moj klan da dođe, to biće ljudi u mom klanu. Neko, to moja mama. Neko je posao znaki, nije mama. Kilosaur, kilosaur, prihvatamo, evo. Prihvatam, može u moj klan, može, svi može, javite se u moj klan. Dok smo mi ovde, kilosaur, evo ti sad možda pregovaraš sa ovaj, tvojim igračem, možda šta mogu da radim. Ti možeš sad njemu da promeniš mu status, možeš da ga izbriš. Koji je njegov status? Tako dalje. Pa možeš da kažeš da će biti member ili owner, ili VIP. Da će biti VIP ili će biti običan član. On ima više veći skor od mene, tako da ja bih da ga stavim ispod. Ne, ispod je, ispod. Dobro, to je to, nećemo ništa dirati. E sad, šta ti možeš da uradiš? Ti možeš na svoj klan i da promeniš ovde i svoje osnovne informacije u klanu. Ti sad ovde nemaš ništa. Aha. I možeš da kažeš ovo je sn... Ov... Ovde mogu neku sličicu da ubacim? Pa, moći ćeš da ubacim sličicu? Mogu moju sličicu da ubacim. Pa... Imaćemo neku proveru, ono kao, ako tvoja slika ne može, kaže uspešno, kaže bravo, uspešno si uspio da promeniš. Oho, znači sad kad dođe na plan pisaće. Da. E, okej, ja sad tebe ostavljam malo da ti možeš da odgovoriš, da se ti dopisuješ sa tvojim fanovima, oni imaju neke brde, neka pitanja pa ti možda im odgovoriš i tako dalje, pošto im da svašta nešto pitaju, tako da... Može staviti. Ovaj, evo, ništa, evo, ako imate nekih pitanja brzih, nekih desetak minuta ću da odgovaram, pa da vidimo šta kažete. Imam sad dva ekrana, tako da vrlo lako mogu da gledam i u vas i da odgovaram na pitanje. Kaže, kako se zove SNL klan? Zove se... Kako se zove SNL klan? Dođite u ZG. Dođite u ZG, tako se zove. Im tu i Rašva iz moj verni fan, pozdrav Rašva iz... Hoćete deliti kodove na sajmu da znam? Pošto dečko neće da dođe na sajmu ako ne delite kodove. I majicu, dobi i majicu. I majicu ćeš dobiti i kod, tako da definitivno dođe. Slabi mikrofon, sve je slabo, tako da, žao mi je, sve je slabo. Možeš me dodati u igrici, ne mogu, ali ti možeš dodati mene pa ću ti ja prihvatiti, može tako. Jel mogu doći u subotu volontirati? Može. Može, možeš doći u subotu volontirati. Hoće biti custom, ne znam kako da odigramo to trenutno u ovim uslovima. Hajde molim te pojačaj mikrofon, mikrofon je, verujem, pojačan do maksimuma, jel pojačan do maksimuma? Pojačan je do maksimuma, verujte nam je na reč. Hoćete deliti kod na sajmu, hoćemo. U mailu ste rekli dok ste davali meni ključ igre da smijem screenshotat igricu i poslati neku stranicu, pa pitam kad će se igra promenuti da prođe nekoliko mjeseci godine i će ja moći staviti taj screenshot stare verzije negde. Moći ćeš da staviš screenshot ako sad slikaš bez brige, to možeš sad uvijek raditi. Ne može. Jel pijem Coca-Cola, evo vidi. Ne može to da radi. Da se vidi. Ne može stavari screenshot da stavlja. Srekaj, znači za godinu dana neće moći da stavi screenshot iz alfa faze. To je dečko pitao. Da će za godinu dana moći da stavlja sliku iz alfa verzije. Naprimjer, kad izađe igrica ili šta već, to je pitao. Znači, ne sad da stavlja, sad je dobio informaciju da ne može da stavlja screenshotove. Ne može. Ne stavlja screenshotove, tužit ćete, zvate policiju, zvaće policiju, nemoj. Nemoj nikako. Obriši, odmah obriši, da ti ne dođu kući. Reinstaliraj sistem. Znači, obavezno obriši odmah sliku. U kakvoj ste vi vili? Je li moguće da se odradi kasnije neki vila tur? Nešto da snimim ja malo, da snimim sobe i tako da. Jel ima neku kameru neku? Neki room tour, to se zove. Ne, on MTV Cribs. Sutra, dogovorio. Biće sutra, eto. U kakvoj ste vi to vili, to sam odgovorio. Poslao sam ti zahtjev za ulaz u klan. Evo, dobio sam dva zahtjeva, sad ću da prihvatim, imam dve ruke, tako da ću uzbeći. Neko ću uzbeći. Evo, prihvatili smo Dakija i Nikola, to svi to su poznati ljudi koji svaki dan gledaju kod mene stream. Sa streamom s drugog kanala malo je nezgodno, vjerojatno pola vas nije došlo, ali nema veze. Okačit ću on na YouTube posle pa će moći da gledaju svi oni koji nisu uvatili. Prihvati za klan, prihvatio sam. Može, pozdrav za Sobor, može, evo, pozdrav. Može jedan key free, može, slobodno se pojavi na sajmu i će biti jedan key free za ovog dečka. Biće. Makni kameru, odnesi kući bolje od tvoje. Hoćemo moći da sredimo nešto za kameru. Može, dogovoreno. Kako da dobijem alfa key? Za početak idi na sajt od Awakening of Heroes-a i prijavi se. Mislim da imaš upravo link sajta na chatu. Ne, ovaj link Facebook stranice. Ali ako odeš na Facebook stranicu, moćeš da nađeš link sajta, tako da eto, samo dva puta klikneš. Kako se zove klan? Dođite u ZG. Izdao dobru vodu. Nema ovde da se kupi dobra voda i nisam teo da izdam dobru vodu i da pijem neku drugu vodu, tako da pijem Coca-Cola. Platili su na strani plaćenici, tako da. Za pare, sve se može.
Jel to njihova kuća ili su najmili? Da, specijalno je sazidana njima kuća jedna ovde dok su na sajmu. Tako da, kad oni odu, ono će se srušiti sve i izgradit će se obdanište, tako da. Koja je sagradila? Čimni odžačarka? Čimni je sagradila ovu kuću specijalno ovde za nas dok smo na ovom turniru, tako da. Ajde mi platiš da dođe, nisam ni sebi platio, tako da ne možemo to da sredimo nikako. Raspa je zlaže, raspa nešto kopa RP, nije valjda da otkopa ono što smo mi zakopali, nemoj raspa je to raditi. Hoćeš li igrati ili ćeš samo pričati? Malo pre smo igrali, a i nemam neke uslove za igru, pošto sam bukvalno u nekom Y položaju, znači sedimo ovako na gru, tako da igrat ćemo sutra, znači bit će 4 dana tamo na festivalu da se igra, ali tako? Biće svaki dan da se igra, do sada će da se igra, pitaći te, ajde malo SM da pričaš, nemoj više da se igraš, tako da sad pričamo, sutra ćemo da se igramo. Dajte nekoliko kodova sad na streamu, možemo to da sredimo sad? Pušti na četamo kodove, dok se ne završi stream. Evo, dao sam im komandu, morat ću da poslušaju. Inače, sutra ništa od streama. Češ biti u subotu na sajmu? Da, bit ću, pogledajte video, znači sve informacije sam vam dao na mom YouTube kanalu, imate video o sajmu, ne treba dugo neki, samo 10 minuta života vaš ćete oduzeti, sve ćete čuti što treba znate tamo. Kad nam dolaziš u Srbiju? U nedelju. Uzmi tu kameru kući, ova kamera je, sad bi istripao sam se da je kamera na telefonu, tako da sam htio da zarotiram. Da vidi uglavnom, ovo je laptop kamera, kao što vidite gledajte kako se pomera, tako da, nažalost, ja bi rado skinuo, ali nije moguće. Možda se izgrbaju za nešto. Da li će moći moj prijatelj uzeti dva kija za alfa testiranje, pošto ja neću moći doći na festival? Znači, da li će drugar moći da uzme dva za njega? Moći će jedan ključ, ne, more, moći će, evo, SM kaže da može. Kako da ti uđem u klan? Pošalješ zahtev u igrici. Kad se registrujem, neće da mi pošalje na e-mail ono što mogu da verifikujem adresu. Zašto to ne radi? Neće da mu pošalje verifikaciju za e-mail. Da progledaš možda spam folder da ti nije bacilo tamo. Znači, ti iđi na svoj e-mail i pogledaj spam folder, možda ga je tamo bacilo. I treba da čekiraš sva polja pri registraciji, možda je zato. Hoće li biti u nedelju stream? Biće i sutra stream, a ne u nedelju. Lep ti je Dux, hvala. Kupila mi sestra. Da, da, direktno sutra sa festivala, znači celo, kad će biti stream taj? Oko koliko sati? Naknadno ćemo, znači pratite moju stranicu, pratite Viking Hero stranicu, javit ćemo sutra direktno sa sajma, ja ću čak snimati nešto tamo pa ćemo onda streamovati. Biće uglavnom, znači samo pratite moju, njihovu stranicu nije bitno pa ćemo javiti, tako da biće stream svaki dan, obavezno. Stavi laptop na krilo, moram i ja da jedem nešto da večeram, tako da. Možeš li da tvog vernog fana da uzmeš majicu? Jel mogu da ponesem jedno 50 majica nazad kad se budem vraćao? Hoće srediti nešto? Koliko hoće majica ostati? Šta planirate? Bar desetak. Hoće biti bar desetak? Biće, a? Jel vičeš biće, biće ili će stvarno biti? Biće, znači biće desetak majica, napravimo neku nagradnu igru. Ok, eto, obećali su 10 majica, ako bude više pretekne, biće više. Eto. Kako da se registrujem? Otiđi na Facebook stranicu, eto imaš tu link spamu i u chatu, pa vidi tamo, sve ti piše. Da li će biti giveaway za majice? Evo, rekao sam sad, poneću 10 majice. Dajte sad ključeve. Ja sam rekao da puste na chat ključeve, valjda i do ključevi. Ništa drugari, to je bilo to. Znači, mi ćemo se sutra javiti ponovo sa sajma, znači streamovat ćemo da li turnir, da li se ja javiti, ali uglavnom sigurno ćemo se javiti. Sutra malo ću vas provesti, možda i kroz ceo sajam, malo kroz nas. Štan, tako da će biti zanimljivo u svakom slučaju, svaki dan ćemo se javiti, svaki dan će biti neka fešta, evo sad smo napokon provali kako može, pa i bolja kamera što je vama jako bitno. Tako da ako imate neke pitanja, slobodno pošaljite Awakening of Heroes teamu na njihovoj Facebook stranici, oni jako vole da odgovaraju na pitanja i unapred se raduju svim koja pošaljate, čak i kad izlazi igrica, tako da slobodno pitajte i da li mogu da dobijem alfa ključ odmah, a ne kad dođem na festival, slobodno se javite. Tako da, ja bih vas pozdravio sad, hvala što ste pratili, za one koji nisu, ovaj video će biti na YouTube-u negdje tokom večeri, ja se nadam da ćemo to uspjeti da sredimo, pa jeli, ako niste pogledali ili znate neko ko nije pogledao, pošaljite mu, pa to bi bilo to za ovo javljanje, ja vas pozdravljam, mi se vidimo sutra sa festivala. Pozdrav drugari, ćao, vidimo se s Bogom, ćao.